Ovo su kadrovi pune lepe i nasmejane Nikoljače, odnosno sela Arsovići. Kadrovi koji se retko viđaju i mogu napraviti u našim krajevima. I ovo selo, nažalost, ne razlikuje se mnogo od ostalih i deli sudbinu gotovo opustelih sela, ali Leti bar nakratko živi i to zahvaljujući njegovim nekadašnjim žiteljima. Slavko Ličo Arsović, sa kojim smo pre godinu dana na istom ovom mestu napravili reportažu o odrastanju i životnom putu, o knjizi Stazama predaka i njegovom životnom projektu Zavičajnim kućama, svojevrsnom muzeju, prošlog vikenda okupio je veliki broj svojih zemljaka, rođaka iz Slovenije, Prokuplja, Kragujevca i Niša. Među gostima bili su i drugovi njegovog sina Saše koji su došli iz Italije. Sa Narsovića da porodično stablo urami i okači na zidu stoletne kuće se nedavno ostvario. Njegov plan je da u svom selu podigne i ostavi rodu svome, kako on to voli da kaže, 15 tradicionalnih srpskih kuća i crkvu, koji će, čineći celinu na jednom mestu, prikazati nekadašnju životnu formu stanovnika ovog kraja, njihovo pokućstvo, alate, upotrebne predmete i kulturne relikvije. Na ovom lokalitetu se možete saživiti sa ljudima onog vremena, videti kako su živjeli, šta su radili, kako su se odevali i hranili, u kakvim krevetima su spavali. Ovo je mesto gde se prošlost povezuje sa budućnošću, kaže autor i tvorac ovog grandioznog projekta. Ja ne pravim ovo samo za mene, kao što vidiš, ja sam vam rekao i prošli put i sad, da sve što radim, ja to radim za zajednicu, za našu Rašku i za naše moje selo. I to će moći da dođu da vide svi, da koriste svi kom god bude trebalo, bez nadoknade, nikakve novčane. E sad, ako neko ima dušu da to seti i da pomogne nešto, vrlo, vrlo rado ćemo da prihvatimo svaku pomoć i svaku sugestiju na kraju krajeva, jer nismo ni ja najpametniji. Projekat postoji, ovde po tom projektu koji sam ja napravio, ima 15 objekata i crkva. Tako da, to je mnogo veliki posao. Kada se završi 50%, pa će to biti nešto što ćemo verovatno se ponositi neki drugi ljudi. Svoje goste Arsović je dočekao na tradicionalan srpski način. Čovjek vredi onoliko koliko ima prijatelja i mislim da bi, da kažem da sad ja što mnogo vredim, ali ovi ljudi koji su tu verovatno nisu došli tu bez veze, došli su da pokažu da poklone pažnju meni i mojoj porodici. I ovome što se ovom projektu koji mi ovde na ovo naše Brijego pravimo već duže vreme, već 4 godine, a to kako smo napredovali, mislim da se vidi, mi se trudimo svaki slobodan trenutak da posvetimo tom našem projektu i tom našem Arsovskom Brijegu. To su deca koja dolaze iz drugog svijeta. To je sve, nešto sasvim drugačije. Prvi utisak je njihov ovde, drugačije je ovde nego kod nas. Mi smo ih dočekali, mislim, na pravi srpski način. Čak smo im poslali autobus u Beograda i udane da ne dolaze drugim nekim prevoznim sredstvima i videli ste i tamo i u Raški i ovde. Sve, pokušavamo da im dočaramo tu srpsku dobrodošlicu, to je srpski mentalitet tog gostoprinjstva, što u najboljoj meri koliko to mi možemo, normalno sad ja ne mogu da kažem da li je to dobro ili nije, ali ja činim ono što je od mene, što najviše mogu, eto, dajem sve od sebe. U sve ovo uložio sam mnogo truda i ljubavi i nerava. O materijalnoj strani neću ni da govorim, ima još mnogo toga da se odradi, a ovo je samo jedna od ambijentalnih celina koje na najpozitivniji način svedoči o tradiciji i vremenu prošlom, kaže Arsović. Proteklog vikenda u ovom zaseoku podjednako su se čuli i zvuci harmonike, violine, ali i gusala, koje su za Arsovića relikvija i koje u njegovoj duši zauzimaju posebno mesto. To mi je stvarno u duši i to je nešto, to je srpska liturgija. To, sve što gusle nisu otpevale u Srpsku, sve je zaboravljeno. Sve. Slavko poziva sve ljubitelje tradicionalne kulture, sve Raščane, da posete objekte porodice Arsović. Ja pozivam sve dobre ljude, sve ljude dobre volje koji žele da vide, koji žele da dođu bez nikakve nadoknade i još ćemo da ih poslužimo rakijom i lebom i vodom, tako da nekakvih problema nema. Znači, svi mogu da dođu. A evo kakvi su utisci Sašinih drugara iz Venecije. Ako je. Smo svako diversemo, interesantije. Osećaju se dobrodošlo. Rekli su da je lepo, da im se mnogo sviđa, da je super i mnogo im se svidelo. Každe, rekli su mi malo pre da je mnogo drugačije nego tamo u Italiji, ali da im se isto mnogo dopada ovaj ambijent i
ovaj naš kraj. Nikša Barlov je jedan od Slavkovih drugara koji ga je od početka podržao u ovom velikom i smelom poduhvatu. U svakom slučaju mislim da je Lićo stvarno jedinstven čovjek. Znači, takvih ljudi malo u Srbiji uopšte ima, kao što smo pričali vezano za njegovu knjigu, on vraća u našu tradiciju nešto što se zove zadužbinarstvo. Više od 25 godina Lićo radi u Italiji, tamo mu je porodica, evo, imali ste prilike da vidite Saša i Kristina, njegova deca su, imaju italijanska državljanstva, ali su svake godine po nekoliko puta ovde i vole sve ovo jednom neverovatnom ljubavlju, mislim, koja bi trebala da bude primer svima nama, kako se voli svoj zavičaj, svoj grad, svoje mesto. A ono što Lićo radi sam, pre svega sam, je nešto što takođe u našem kraju davno nije viđeno. Uvek ćemo, ja mislim, ostati u dobrim vezama i on je završio knjigu, ali svoj projekat životni je tek počeo. Svakako sa ovim zgradama koje vidimo ovdje, koje su oko nas, on ima i želje i na neki način i volje, ali mu treba pomoći. Ovim prilogom želili smo da bar delimično odgovorimo na pitanje koliko je prošlost i sačuvane stvari koje su davno izašle iz upotrebe bitna za sadašnjost i da li će mladi bolje razumeti prošlost ako je upoznaju preko ovakvih malih, očiglednih učionica života. Života koji je vođen pre 100 i više godina. Poziv Arsovića da posjetite ovo mesto ostaje, a i mi vam to toplo preporučujemo.